Ja nisam želeo da govorim na ovoj konferenciji za štampu, jer o džezu treba da govore džezeri, o muzici treba da govore muzičari, o plakatama i plakatima treba da govore oni koji su ga pravili i o džez festivalu treba da govore oni koji su uložili svaku kap znoja, da ne budem patetičniji, a to je Vesna Kaćanski, a direktori ne treba da govore. Ali pošto je Vesna Kaćanski, ne samo moja koleginica, već i prijatelj i prijateljica, moramo biti rodno senzibilni, onda sam ipak nerado pristao da nešto kažem. A šta bih drugo rekao, verujem da će ovo preneti mediji i u susednim republikama i širom Balkana. Kada se savremena medijska slika meri prema onome što je učinila Stanija ili Soraja ili Ava Karabatić, onda su ovakve manifestacije apsolutna pobeda pre nego što su i počele. Svaka ozbiljna kulturna manifestacija, a po svim relevantnim procenama i kritičarima i ozbiljnim i objektivnim novinskim izveštajima, ovo je ne samo praznik džeza, već i praznik kulture, svetski respektabilan. To su uradila ova gospoda ovde, koje vidite, dame i gospoda, a tek ćemo u narednih nekoliko dana videti koliko će to biti ozbiljno i kvalitetno. Mi smo učinili kao vrh kulturnog centra samo jednu stvar. Pustili smo urednicima da urade svoj posao. I kada bi u celoj zemlji i u celom regionu svi rukovodioci, direktori i menadžment dozvolio ljudima koji rade da urade svoj posao bez ikakvog mešanja, onda bismo imali dramatično bolje i političke i kulturne i sve druge odnose i mnogo bolje kulturne manifestacije. Nije uzalud na klackalici između Stanije i Vesne Kaćanski boriti se za Vesnu Kaćanski i podržati je, jer svaki napor ima smisla. 100, 200, 300 ili 500 ljudi mladih koji će doći na džez festival, oni su naša budućnost, naša nada i uzdanje da naše društvo neće otići na stramputicu i da region neće otići na stramputicu. Mi smo slušali u minulih 20-ak dana kako je sve uzaludno, kako je sve izgubljeno, kako je sve propalo i kako mi, a ima veze sa temom, ni de facto, ni de jure na Kosovu više nemamo šta da tražimo, da bismo juče u nekom fotofinišu videli, a tema je kultura, da nije sve izgubljeno, da nije sve beznadežno i da ima smisla boriti se. Dakle, najgora stvar je malodušnost i odsustvo volje za borbom. Te bio ja na čelu ove ustanove ili ne bio, kraće ili duže vreme, Vesna Kaćanski, Ksenija Čobanović, Zoran Dejanović, mlada gospoda i sredovečna i starija umetnici imaće moju bezrezervnu podršku, pomoć fizičku, moralnu, materijalnu, svaku drugu, do poslednje kapi znoja i krvi, jer ima smisla boriti se za umetnost i kulturu, a protiv prostakluka, nazadnosti i beznađa. Hvala.